Posle nekoliko ne baš uspešnih pokušaja bekstva, Miljana Kulić je juče uspela da pobegne iz zadruge. Veliki šef je uveče poslao pismo koje je pročitala voditeljka Ivana Šopić, a kojim je obavestio takmičare da je Miljana Kulić samoinicijativno napustila zadrugu, te da je shodno tome diskvalifikovana i da mora da plati televiziji Pink 100.000 evra. Kulićeva se odmah nakon diskvalifikacije našla sa bivšim dečkom Nenadom Macanovićem Bebicom, koji je Pinku dužan 50.000 evra zbog svoje diskvalifikacije. Kulićeva se oglasila na društvene mreže Instagram i svoje fanove obavestila da od danas prima ponude za reklame. Izgleda je Kulićeva odlučila da što pre otplati dug Pinku, svaki vid reklama DM, napisala je Miljana. Kako je Miljana dužna 100.000 evra Pinku, a Bebica 50.000, njih dvoje moraju da vrate skoro 18 miliona dinara. Te ne čudi što se odmah bacila u igru.